Osnivačka skupština Udruženja Kozara Južne Srbije održana je u nedelju 22. decembra ove godine u sali Skupštine grada Niša. Skupštini je prisustvovalo više desetina predstavnika Kozara iz 7 okruga ovog dela Srbije, a skup su podržali i pozdravili prisutni predstavnici Ministarstva poljoprivrede i Odseka za poljoprivredu grada Niša. U ime opštine Svrljig skupu je prisustvovao predsednik opštine Svrljig Milija Miletić. Verujem da vaše udruženje ima budućnost uz podršku lokalnih samouprava i nadležnog ministarstva, rekao je predsednik Miletić pozdravljajući prisutne na skupu. Ja vas u potpunosti podržavam i nadam se da će u narednom periodu imati veći broj opština u Srbiji koje će izdvajati budžet najmanje 7% na selo i poljoprivredu. Sve ispod toga nije dovoljno. I nadam se da Ministarstvo poljoprivrede imati mogućnosti. Ove godine su povećali budžet, odnosno 2014. a nadam se da će poslovno biti još veći budžet za poljoprivredu, jer svi znamo da tendencija Evropske unije jeste da se pomaže poljoprivredi. Jeste u poljoprivredi, u Evropske unije ima mali procenat ljudi koji se bave poljoprivredom 5-7%, ali da vam kažem, mi smo u Srbiji, naši ljudi mora se pripremiti za poljoprivrednu proizvodnju, mora se pripremiti za tržišnu utakmicu, jer zbog toga smo mi tu na čelu lokalnih samouprava, na čelu regiona, na čelu gradova, na čelu Republike, da vam koliko molim da svi zajedno preko našeg udruženja, preko našeg zadruga budemo svi bolji i da od toga svi možemo da živimo. Još jedan veliki pozdrav sa velikom podrškom, sa željom da izaberete najbolji, da zajedno svi u narednom periodu damo uspeh našoj poljoprivredi i našoj zemlji. Predsednik Miletić je istakao primer Svrljiške opštine gde se za pomoć poljoprivredi izdvaja 10% iz budžeta, gde se za mlade bračne parove, porodilje i novorođenčade daje veća pomoć na selu nego u gradu. Moramo učiniti takve napore da ljudi na selu shvate da mislimo na njih i da im svesredno pomažemo kako bi i oni koji su na selu mogli da žive od sela i da im se stvore odgovarajući uslovi za život, naglasio je predsednik Miletić. Prisutnim Kozarima obratio se i narodni poslanik i dugogodišnji novinar Zaharije Trnavčević, predsednik stranke Bogata Srbija. Za predsednika Udruženja Kozara Južne Srbije izabran je Kozar iz Prekonoge Dejan Mitić.